sporazum Šević. Šević ide na tu loptu, upravo je on komandovao, čuo se do ovde, da ta lopta ne sme da padne, on je baš to odigrao. Brojem 9, Branko Šević, 2000. godište, jedan od, rekao bi se, najagilnijih, barem dosta trči, nudi se, traži lopta, otvara se u prazan prostor.
Branko Šević, neko je to dobro.